I posljednji ljudi, pomijenj, ja sam kao što vidite danas, građe se Richard, ćao svima, ja sam Richard, imam 9 godina i kao što znate ja sam najbogatije dete na svetu. Nastavljamo najluđe avanture ljudi, prošli video ste zapalili, za par dana je skupio 67.000 lajkova što je nenormalno, hvala vam puno na ogromnoj podršci, drago mi da vam se sviđa i zato sada snijemo nastavak, ovo će biti jako opasna epizoda. Svi koji ste gledali prethodni video, znate da se moja devojka nenormalno naljutila na mene i moramo sada da idemo hitno do njene kuće. Nalazimo se trenutno blizu nje, ali ne ovdje ispod. Bukvalno možemo da vidimo njenu kuću ovdje dole. Moram da požurim tako da skrećemo ljudi ovdje. Idemo preko zemlje samo da što prestignemo tamo. Oh my god. Čuli ste u prethodnom videu da je bila previše besna. Polako zalazi sunce. Moramo da požurimo pre nego što se smrkne. Bukvalno sam bliže nego ikad njenoj kući. Ovdje je njen ulaz ljudi, tako da oh my god, iskreno se jako plašim. Ne znam što očekujem ljudi. Ulazimo kod nje. Okay, pre nego što ćemo u njenu kuću, hajde vidimo prvo da ćemo je vidjeti ovdje. Oh shit. Evo je ovdje već stoji. Da izgleda srećno čim gleda ovako u grad. Okay, pravit ćemo se kao da ova vrata nisu otvorena, tako da ćemo ući kroz kuću. Rekao sam da ću ući ovdje, tako da idemo polako. Pravit ću se kao da nisam video. Ovo je ljudi ovdje njena kuća i prelepa je. Ne mogu sad sve da vam pokažem. Evo vidite od prilike kako ti izgleda, ali idemo lagano ovdje iza. Ona se nalazi vamo. Ovdje se izlazi do balkona. Ljudi, poželite Richardu sreću. Valjda neće raskinuti. Sad bila je previše mjesta. Pravit ću se kao da je sve okej. Ćao Ana, gdje si bre? Upoznajte moju devojku Anu. Ona ima 17 godina, kao što vidite ovdje, ja imam 9. Ona kaže da nije problem, tako da Ana, ajmo lagano do bazena. Pravim se kao da se ništa ne dešava. Oh shit, trči besno, ne. Richarde, ne pravi se glup. Znaš zašto si ovdje? Oh fuck. Okej, ajde sad mi reci, šta je problem, zašto si bila besna na mene? Richarde, znaš šta si uradio? Bukvalo nisam ništa, ja iskreno ne znam šta je Richard uradio. Ana, stvarno ne znam šta pričaš, bukvalo ništa nisam uradio, ja me zezaš. Čula sam tačno od mojih drugarica gde si sinoć bio i da si se družio sa svim njenim drugaricama kao da je sve normalno. Ona nije trebala da sazna. Da li to su naše zajedničke drugarice? Nisam pokušao da te preverim ili bilo šta slično. Richarde, prekasno je, pusti me da prespavam. Neću danas da raskinemo. Ali sam jako ljuta. Dobro, Ana, izvini stvarno, nisam hteo. Sad idi kući i pusti me da spavam odmah. Okej, izvini. Samo još nešto, ako ti se ovo još jednom ponovi, raskinemo za uvek. Oh my god, dobro, izvini, Ana, okej. Idem i ja da prespavam pa se vidimo sutra. Ćao, šta god. What the fuck? Koliko je pobesnila, ljudi, jeste vidjeli ovo? A ne, previše besna, moram da priznam. Neću da vas lažem, ali da, bio sam sa njenim drugaricama, ali nismo ništa čudno radili. Ona je zbog toga pobesnila, ljudi. Ja se idem kuće da prespavam. Već je previše kasno uveče i sutra ću da joj se izvinim. Imam sjajan poklon i cijelu ideju kako da joj se izvinimo. Valjda nećemo raskinuti, ljudi, jako sam tužan. Svi znate gdje se nalazimo, ovo je moja kuća, iako niste gledali prvu epizodu, vi sada nemate pojma o čemu se radi, neću vam sada pokazivati kuću. Idemo brzo sada i ja da prespavam i čim ustanem sutra ujutru, kreće se iznenađenjem. Ovo je bio težak dan, ljudi. Vidimo se ujutru. Dobro jutro svima, jutro je ljudi, novi dan. Ćao Milice, kako si danas? To je naša spravačica u kući. Imam sjajnu ideju kako da se iskupim i kako da se izvinim joj. Znači, znate da imam previše automobila i helikoptera i sve živo. Imam helikopter, ali to ne sam ništa da joj dam. Ići ću da joj kupim lamba i helikopter. Nadam se da će da bude srećna. Tako da idemo, oh my god, zamalo da padnem dole. Moramo da požurimo, neću da joj se javljam uopšte. Znači, samo ću doći reći ću, imam iznenađenje za tebe, izlazi iz kuće. Uzet ćemo danas crvenog Rolls Royce, kad nismo do sada vozili. Idemo sada lagano do prodavnice automobila. Halo Mario, slušaj, treba mi jedan Lambo i obavezno jedan helikopter. Nije problem, Richarde, sve je spremno. Jedan moj drugar prodaje automobile i već mi je spremio lampa i helikoptera za mnom, tako da idemo brzo do Marija. Približavamo se sada ljudi polako prodavnici od Marija koja treba, okej, ovde. Tamo iza se nalaze automobili, ima ih već dosta. Hajde tu da se parkiramo ljudi, staćemo ovde ovako. Okej, idem da nađe Marija, a vi sada svi koji gledate, suništovajte like, da poželite Richardu sreću, da ne raskine sa mnom zato što pogledajte koliko je tužan lik. Idemo da nađe Marija. Uuu, evo ga Mariju, gde si brate? Fuj, pušiš. Da, Richarde, to je nezdravo, znači nemoj to nikada radiš. Okej, pokaži mi auto i helikopter koji imaš. Tamo je ispred, pa sam pogledaj. Okej, Mario, kaže da su ispred automobili, ja ne vidim ni lamba ni helikoptera. Zapravo, je li ovo iza? Oh my god! Ovo je tačno ono što sam tražio. Ali čekaj. Ovo ga sad se setio, ljudi. Richard ima najveću porodiču tajnu, za koju bukvalno niko ne sve da zna i ne znam zašto vam ovo sada pokazuje. Ajde da pitamo njegovog tatu da svemo to da uradimo, znači imam sjajnu ideju. Richardova porodica ima tajno mesto iznad okeana, gde se nalazi preko 100 automobila i preko 20 helikoptera. Moram ovdje da zovem tatu. Idemo brzo. Halo tata, hitno mi treba pomoć. Hoću iz naše tajne baze da poklonim mani jedan auto i jedan helikopter. Može Richard, nije problem. To je to! Ovo ćemo ostaviti ovdje, Mario, hvala ti puno. Idemo ljudi sad odmah po Anu. Jedva čekaj da vidite, ovo najtanije porodično mjesto, ljudi. Ovo čak i ja nikad nisam vidio, samo sam vidio na slikama. Čekaj da je pozovemo. Ana, izlazi brzo. I ja mi zređenje za tebe. Ok, Richarde, vidimo se. Dobre. Ovo nije moglo bolje da prođe. Imao sam jako puno sreće što mi je tata dao ovo da uradim, inače mi nikad ne da idem tamo. Jedva čekam ljudi da pokažem sve što imam, Ani. Sad će da se odljuti 100%.
Zavalno proletimo pored njene kuće, iskreno jako sam glup, trebao sam da kupim neki cvet ili nešto sad za početak, ali nema veze, dobit će nešto što nije očekivala. Da, da, eno je tamo iza ljudi. Kini, iskreno više besno. Ćao, Ana, šta ima? Richarde, još uvek sam besna. Bolje bi ti bilo da si smislio nešto dobro. Ok, vidi ovako, Ana, prati me, imam najbolje iznenađenje, koje bukvalno nikad u životu nisi dobila. Tako ljudi, ja se iskreno nadam da će ovo da radi, tako da idemo lagano do auta. Vozimo je do privatnog mesta, znači čak ni vi ovo niste videli. Stani pre toga, da zvedem i pokažem tvoju kuću. Ok, ajde. Kada se ovde uđe, imate lagano mesto za chill, možete da blejite tu, imate sto, kuhinju, ali zapravo je najzabavniji deo dole. Kada siđete ispod ovde ljudi, imate obične prostorije ovde. Ovo je glavna spavaća soba gde se nalazi takođe i krevet i sve. Ogroman ormar u koji možda čak i da uđete. Jel ima Rockfan Dux? Nema! Ana, gde ti je Dux koji sam ti doneo? Poklonila sam ga mlađem bratu. Nažalost, više ne možete uzeti ovaj ovde Rockfan Dux, ali možete svi posjetiti deo Rockfama. Najjače porodice na YouTube-u. Tako da razvalite sada to sam sredio. Gledaj, vi posjetite deo najjače porodice. Okej, jel izađete ovde, imate najbolje dvorište na svetu. Ovde se chillo i možete da sedite i da playite. I takođe imate najveći bazen. Oh shit, malo sam sad pokvasio. Ali nema veze, ovde plivate i imate najbolji pogled na ceo grad ovde. Vidite sad ovde kako izgleda kuća, znači bukvalo nešto najbolje na svetu. Ovde često ja pečem roštit kada dođem pored bazena, imaju i džakuzi. Ovde imam pas Chop, tako da ne znam gde je nestao Chop. Gde je Chop nestao, ljudi? Pokazat ćemo vam Chopa kasnije. Ja sam se ovde parkirao, tako da sačekat ćemo nju da uđe u auto. Valjda će ući, nadam se da neće biti toliko besna, neće sad da uđe u auto. To je to, nice. A ne, ja mislim da će svi pitati zašto sam sa devojkom koja ima 17 godina, ja imam 9. Šta ti imaš da kažeš na to? Zato što si glup i jadan možda. Okej, okay, Ana me sada već previše hejtuje. Dobro, izvini Ana, okej, okay, nastavit ću sama da vozim. Oh my god, neću ništa da je pita bukvalno kao izvini, šta god da sam rekao. Idemo ljudi lagano, samo ne smete nikom da kažete za ovo. Ovo je bukvalno najveća porodična tajna. Tajno mesto se ljudi nalazi pored mora, kao što vidite sa naše desne strane, bukvalno je mora ovde pored. I vidjet ćete da je baš iznad vode, znači tate me tamo nikada ne pušta da idem, zato sada ćete vidjeti i zašto. Treba samo da skrenemo kao što vidite ovde. What, imamo jelene! Oh my god, nisam znao za ovo. Dobro, nije bitno ljudi, sada se polako približavamo najtajnijem delu na svetu. Ovde sam prvi put sam i ne mogu da verujem. Ok, sada ćete vidjeti tačno o čemu pričam. Imate ovaj putić koji je moj tate izgradio još davno. Izgleda kao nešto čudno za brodovi ili šta već, ali ne. Ovde se nalazi kao što već vidite odavde. Skladište najskupljih automobila i najskupljih helikoptera na svetu. Ana, izlazi iz auta, doveo sam te do najboljeg mesta na svetu. Dođi vama, brati me. What the fuck? Ana, zašto se kriješ još uvek od mene? Znači, kao zašto si toliko besna? Dobro, Richarde, šta hoćeš od mene? Brati me, imam nešto da ti kažem. Slušaj ovako, Ana, možeš da izabereš koji god auto želiš. I ovo je ovde helikopter ili avion. Sad slobodno izađi iz auta i biraj bukvalno sve. Pustit ću je sad ovde i može da izabereš šta god želi. Helikopter hoćeš. A znači uzela je najskuplju stvar. Da, Richarde, šta je problem? Okej, dobro, dobiješ helikopter. Hoću jedan auto i sve ti opraštam. Dođi sa mnom i izaberi koji god auto želiš. Do kogod auto dođeš, taj ti dajem za uvek za poklon, jel može? Oh my god, Richarde, ti si tako dobar. Yes, yes, yes. Dobre, idemo sad da vidimo šta će da izabere. Okej, čini mi se ide ka vamo. Hoće autobus, dobro je sigurno neće autobus. Ana? What the f... Čekaj, šta? Ne! Ne vidi šta se desilo! Bukvalno sam malo pre bilio... Sve je palo u vodu. Ljudi, upravo se desio najveći haos, znači bukvalno je sve palo u vodu. Ovde je bio neki dinamit koji se upravo aktivirao. Oh, shit, kako ovo da objasnim tati. Ovo nisam ja radio, zato me iskada nije ni puštao ovde. Ne, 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 ne. Ana, jel ti vidiš šta se desilo? Da, Richarde, nisam ništa uradila, obećavam. Prati me, znači prati me odma, šta se ovo dešava. Teo sam samo da joj dam da izabere auto, ljudi. Richarde, nije problem, opraštati za sve. Slušaj, Ana, ostatak ovog iznenađenja je bio da te odvedem helikopterom na žurku, tako da to ćemo sada i da uradimo. Znam tačno mesto gde se nalazi helikopter ovde privatni. O ne, zove me tata. Halo, tata? Halo, Richarde, zaboravio sam da ti kažem. Tata, prekasno je. Eksplodiralo je. Sve je palo u vodu, bukvalno svaki auto. Richarde, ne brini, uzmi helikopter i beži. Okej, čujemo se. Ana, prati me, sad se čuo sa tatom, nije besan uopšte, tako da, hvala Bogu. Valjda nije još uvek ljuta na mene, zašto je sjela nazad? Nije dobila svoje iznenađenje, ali nadam se da nije ljuta. Rekla je da je sve okej, zato što je vidjela kako je se glupost desilo. Idemo pod helikopter i nadam se da više neće biti ljuta kada je odvedem na bukvalno najbolju žurku koju će u životu vidjeti, ljudi, jedno čeka da vidite. Pozvan sam tamo da idem i bit će top. Ana, što si sjela nazad, jesi opet ljuta? Ne, nisam tamo, imam više mesta. Okej. Da li mi veruješ da uđeš sa mnom u helikopter? Sada ćemo da vidimo, ljudi. Ja ovo treba da vozim i vidjet ćemo da li će biti srećna ako bude trebalo sam da se vozi. Opet će sesti nazad. Ne. Znao sam, ljudi.
ljudi, onda me mrzi, znači bukvalno sam skontao da me to ne voli više. Idemo sada lagano do žurke i mislim da će posle ovog da me zavoli zauvek. Realno zašto ne, bukvalno sam jako dobar lik prema njoj. Htio sam da joj poklonim auto, ali se ono desilo, nisam ja kriv, WTF, nemojte me smarati. Richard nikad nije naučio da vozi helikopter, da će biti jako opasno, ja se bukvalno bojim. Slušaj Mjana, ne znam da me čuješ, ali treba da sletimo ovde na ovaj ovde aerodrom. Ne, samo da se ne slupamo, samo da se ne slupamo i ne umremo, ovo će biti užasno ako se to desi. Ne! Ana izlazi odavde da ne iskorimo, znači WTF, neko nas je bukvalno razvalio. Aaaa, gorim! Što stojiš gore? Beži! Ana, jesi normalna? Pomeraj se, to je to! Oh my god! Jer smo izašli sa aerodroma, ako ništa drugo. Dođi vamo! Zovemo asistentkinju da doveze auto. Ajmo, Ana, jesi spremna? Znači, trebalo bi da je ovde iza. To je, šta radiš ti čoveče ispred mog auta? Jesi lud? Alo bre, pomeri se odavde! Pomeri se bre, to je to! Zvalo da mi ogrebe auto. Super da mi auto spreman za date, tako da idemo ljudi sada do najjače žurke. Gde ćemo sjajno da se provedemo i tu ćemo nas da se pomirimo i da sve bude okej. Okay. Žurka je zapravo dosta blizu ovde kod aerodroma, tako da vidimo se ljudi čisti. Idemo tamo. Razvalio nam se auto na pola puta i sad vozimo ovo, vrto, šta gotovo treba da bude. Moraš da mi kažeš da smo se pomirili. Okej, Richarde, ne smaraj. Okej, Ada će sada bude presreća kad vidi šta sam joj priredio ovde. Nažalost, nismo u našem pravom autu, ali ovde se trenutno nalazi najluđa žurka u našem gradu. Ja ne znam da li ste vi spremni za ovo, verovatno niste ljudi. Znači, bukvalno je totalni haos već sad, tako da ulazimo našim autom ovde. Staćemo mi ovde, to je tačno mesto za nas. I sad kreće zabava. Okej, prati me da vidiš šta može bude da se prođe. Ovo je bodyguard koji će mene ovde da pusti sigurno. Ćao, ćao, jesu na listi Richard i Ana? Da, Richarde, to je to, ulazi. Ha, bre, to mi reci, Ana, samo lagano. Zato što ima previše ljudi, ali nije bitno, ulazi lagano. Ovde ljudi već kreće kućna žurka, znači Ana doći, prati me vamo. Wow, ima i poster Drake-a ovde. Ovo su jedni od najbogatijih ljudi svi na ovoj žurci. Ovde se zapravo dešava najluđi haos. Ja se iskreno nadam da će Ana sada bude sreća zato što ona obožava partije. Samo pogledajte koliko je ovo preludo, bukvalno je pudlica na žurci. Ana, druže, otkud ti ovde? WTF, ne znam otkud on ovde. Imaju i tim ovde, znači bukvalno sve ljudi. Ovo je bukvalno najbolja žurka u kojoj možete da budete sada u sred grada. Zapalili su vatromete, ovo ne smije. Videli ste kako izgleda žurka na brodu ljudi, ali ovo je bolja, verujte mi. Ajde mi uletim u kadar. Gde ste ljudi? Snima se spot ovde. Nice, ja ću sad biti u spotu. Ne znam te, Ana nestala, what the fuck? Alo, Ana, gde si? Mene neko zeza. Ana, gde si? Ako se ja dobro sećam, posljednji put sam je ostavio ovde. Ana? Nemoj opet da se iskupila na... Ovo se desilo prošli put na žurci! Dobra, bila je ovde. Sad što te pitam lika na ulazu. Ne, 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 ne opet, ne opet. Druže, jesi video Anu? Sad sam ušli pre 5 sekundi. Da, Richard, otišla je sa neka tri lika. Molim? Ne, mene neko sprda, znači bukvalno sam bio 5 sekundi ovde. Nema šanse, sigurno je pomešao sa nekim. Ste videli devojku što je ušla sa mnom? Da, otišla je sa tri čoveka. My god, ne. Ne, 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 moram da se izdvojim. Moram da se hitno izdvojim od gužve i da je pozovem, znači pod hitno, šta se dešava? Halo Ana, gde si? Ovde ni Ana. Mi smo je oteli. A ti ne možeš ništa da uradiš, bedniče. What the f... Ne! Ne, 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 ovo se ne dešava. Prilika su je upravo otjela, znači doveo sam je na žurku da je iznenadim konačno zato što je bila previše besada mene. Sad su je otjeli na žurci, nismo bili ni 5 sekundi. Zuništavajte sada svi like. Kad ovaj video pređe 50.000 lajkova, u sljedećoj epizodi ćemo da idemo odmah da vidimo šta si desilo. Šta? Zove mi opet telefon. Halo? Poslali smo ti adresu u poruci. Dođi što pre. Ja idem ovdje da snimam sljedeći deo. Vi zuništavajte sada svi like. Dobio sam adresu u poruci. Idemo odmah tamo da nađemo šta se dešava. Ovdje kreće totalni haos. Mislim da će imati posla sa mafijom. Ladno se oteli. Znači ne. Kliknite ovdje kako biste postali deo Rockfema. Najjače porodice na YouTube-u. Odmah sada kako ne biste propustili sljedeći deo koji će biti najluđi na svetu. A ovdje kliknite za prethodni video. Vidimo se u sljedećem delu ljudi. Ana je oteta od tri lika koja su kidnapirali šta već. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao.